Stvarno. Radmila je rešavala sranje koluda. To ti je cura, jel? Kjev, ovo ovdje ti pogrešno. Vidi maloga, pa ne ideš ti džabe na fakultet. Karaj, karaj, brate. Čašu mleka. Ponovi. Čašu mleka. A mogu da ti dam ovo od kafe, ali ne znam kako to da kucam. Kuci kako hoćeš. Jesi li opet, jesi.
100 dinara. A nemam pare. Jel mogu da ostanem da spavam ovde negde? Ne, zatvaram. Pratiš? Šta je to moć? U stvari krenuo bih od izraza koji me posebno iritira, a to je dobio je moć ili dali su mu moć. Molim vas, moć nije predmet i moć se ne daje, moć se uspostavlja i moć je u odnosu i u srazmeri. Ali zapitajmo se sljedeće. Koje su razlike između ličnosti koje posjeduju moć i onih koji podležu njihovom autoritetu i koji ih slušaju? I drugo, kakvi sve tipovi moći postoje? I što, ćeš onda da se vidimo sutra ili... Moram da učim. Ne treba i ti nešto da radiš. Moram ja da učim, ali mislio sam ono, na kratko. Ne znam. Dobro. I što onda? Hvali. Todore, ja krenuo malo da šljakam. Klinci završavaju na splavu, pa neko dozim neki dinar. Dobro, vidimo se. Lepo spavaj. Matori, molim ti, izvini. Ništa, Rode. Evo je opet ona tu. Ti opet nemaš pare, jel? Pa mleko ne moraš da naplatiš. Ne možeš da spavaš ovdje. Ali nemam gdje da odem. Žao mi je, ali... Nije ti žao. Jesi dobro? Jesam. Trudna sam. Ajde.
Todor. Višnje. Vidi, imam neku lovu kod sebe. Nije puno, ali ne znam, možda nešto možeš sa tim. Ma jebe mi se za tvoju lovu, znaš. Ne tražim ti jebene pare, nisam narkoman, nisam klošar. Aj, zaboravi. Jebem mu mater. Dobro, možeš kod mene, ali samo na par dana, dok se ne središ. Todore! Todore, sine! Todore! Što ne spavaš? Plašim se tvoje majke. Todore! Kako bilo na poslu? Tje, tebi! Krv će mi isisati do penzije. Mama! Drugarica je prespavala kod mene. Evo nas ponovo u studiju, u Beogradu 11 stepeni, dakle polako raste temperatura. Prevario si Anu. Drugarica. Odakle je znaš? Sa faks. Kako se zove? Višnja se zove. Višnja. Kako to da nikad nisam čula za nju? Jebote, Radmila, šta je ovo, inkvizicija? Lepo mi odgovori kad te lepo pitam. Pokupio sam je u kafani. Nije imala gde da ode, eto. Pa to samo ti umeš tako. Pravo sa ulice pa u kuću. Iskuliraj, brzo će da ode. Aman bre, dete. Pa ko će to da hrani? Mi za sebe nemamo. Slušaj, mi ne bi vodili ovakav razgovor, samo da si ga pozvao i da... Pa gde ćeš sad? Šta gde ću? Šta gde ću? Ja sam ti 100 puta rekao da smo s tim završili. Ujedno i postoji feng shui osobe, lični feng shui, koji... Šta hoćeš od mog sina? Mogućnost da ja počnem da radim, izbog toga apsolutno ne može da se urodi Slušam vas do stepeništa. Da li mogu da vam ne pošaljem seminarski rad, nego da ga donesem direktno na ispit? Ne znam šta da vam kažem. Sa vama se nikad ne zna. Student koji zna da napravi rad najbolje i najgore. Evo kako ćemo. Donesite rad na ispit. Znate šta od vas očekujem? Ili najbolji, ili padate bez prava na uspjeh. Danas je 15. Dobro, onda tako. Hvala vam. Vidjet ćemo. Na šta ličiš? Kad si posljednji put češljala tu kosu, a? Ne. Sedi. Sedi. Vidi ovo, vidi. Pa ne može to tako
A da si nekakva devojka, jebem ti sunce. Vidi ovo, vidi. O, strašno. Mogli bi da odemo do policije, možda te neko traži. Ako hoćeš da mi izbaciš, izbacim. Pa ne mogu da te izbacim na ulicu u takvom stanju. A zašto ne možeš? Tako. A svakako ćeš u nekom trenutku morati da uradiš nešto sa sobom. Onda me pusti da ostanem samo još par dana, dok ne abortiram. Višnja. Hajde sad i ti ovako, hajde. Hvala ti. Šta bi? Ružan stvarno. Evo te, ko neki debil sam se osjetio ono kad sam video Todora na stepeništu. Što ti, Rado, nećeš nekad da nas povežeš, da budemo malo zajedno? Zvodamo, brate, ko ljudi nekad na ručak. Gde? Na Pljesku, u Stepin Vajat. Evo, Rado, što si tako? Pa mogu nekad možda i ja neki ručak da napravim. Mogo bi. Onda sledeći put ti pržiš jaja. Omlet a la Radmila. Pa sam mislio ako možeš da je pozajmiš par stvari. Evo, te kapiraš koliko smo ti ja prsli? Što? Pa nisam čak ni ljubomorna. Izvoli. Drago mi je da smo se upoznali. Takođe. Da me više ne zoveš. Okej. Okay. Jebote. Šta hoćete vi, žene, hm? A šta ti hoćeš? Ja šta hoću? Ja hoću neku cool ženu s kojom ću da se kapiram onako 100%. I nekog cool klinca koji će da ide uz nju i... to mnogo? Pa nije ni malo ako mene pitaš. Ipak neću izaći na ispit. Ništa, ja odok da uzmem one skripte, a ti me sačekaj ovde ili šta već. Prošetaću se malo, pa stići ćeš. Vaši. Hvala.
Višnja. Dobar dan, kako mogu da vam pomognem? Dobar dan. Dobar dan. Višnja! Višnja, jesi dobro? Višnja! Neverovatno, čista telepatija. Baš nešto razmišljam o tebi i vidim ti me zoveš. I ja baš da budem ovde u kraju. Mnogo mi je drago što si se javio. Da, izvinite, njoj je nešto bilo pozlilo, a Keva mi je još davno dala vaš broj, ako nekad budem u frci i jako. Ja te najiskrenije kažem da mi je baš drago što si mi se javio. Ćero, mora da jedeš. Nešto si mnogo bled. Zdravlje ulazi na usta, veruj mi. Umorna je malo, Milane, to je to. Rada mi reče, majka tvoja, da si danas imao ispit. Jesam, ali nisam izašao. Slušaj, što se tiče ove vožnje i to za ispit, to sve može da ostane među nama, ako hoćeš. Može. Izvini. Ideš negde? Izlazim. Jel? A sa kim izlaziš? Sa Milanom. Sa Milanom? Da. Nisam znao da Milanov taksi izgleda kao zatamljena limuzina. On je insistirao. Vidim, teško ti je palo. Todore, ne budi nepravedan. Dobro. Ko je to? Niko. Niko bitan. Imam nešto da radim za faks. Nemoj da ulaziš u moju sobu neko vreme. Da? Aj napolj. Šta si to jebote obukli? Šo? Idi sama, učim. Ja nemam pare.
A uostalom tebi treba postraskidno trovanje alkoholom, a ne meni. Ajde. Ne mogu, radim sutra u kafani. Poslala sam je na pijacu. Tada je htjela, ubila bi nas na spavanju. A da hoće da nas pokrade, ne bi imala šta. A da jedva čekam da joj vidim leđa, jedva čekam. Kad smo već kod toga, kad ide odavde? Uskoro. A šta ste radili, sinoć, a? Gde ste bili? Ja tebe nisam pitao šta si ti radila. Posoli malo. Još malo. O, Milane. Pa gde ste, bre, ljudi? Ste gladni? Neko možda za neki roštilj? Otkud ti je ovde? Ja bio na Voždovcu. Gore iz onog solitera i odmah iza... Pa tamo je najbolji roštilj u gradu. I rekao... Pa što da ne, znam da je vikend, tu ste svi, pa rekao da pojedemo nešto zajedno. Pa dobro, Todore, šta čekaš? Skloni ove kofe i vodu, pa da ručamo. Pa da. Da ručamo. 99.1. Kako je roštilj? Odlično, Milane, hvala. Lado, super ti je sve. Prava momčina. Ko hoće ima piva u frižderu? Evo, ja ću to donesem. Milene, koliko tebi tačno traje ta pauza? Dobro bre, Radmila, pusti čoveka na jedan taksimetar. Izvolite. Hvala. Lampa je smo žive zdrave. Želi.
Ugotoviš? Ugotovim. Pa ja blejam sa njima ko sad mi što sedimo zajedno. Bajke. Pa da. Išao sam magiju u gimnaziju. Ja. Ja, ona je bila lepa ko anđeo. Svi smo bili zaljubljeni nju. Milanova, prvi koncert, SKC. Ne se, majke. Ne psuj za stolom. Mislim, ako volite tu muziku, ja mogu da donesem ploče. Vi nemate gramofon. Nema. Pa no šta, donesu i ploče i gramofon. Da može. Što da ne? Što da ne? Ne daj joj da pije, ojadiće ti šank. Jel ti Todor nekad pričao o svom ocu? Nije, zašto? Onako pitao. Još dva piva. E, znaš šta, ja bi se meni bar zahvalila za onaj seks u Ciniću. E, hvala ti na najodvratnijem seksu koji sam ikad u životu imao. O, čekaj, čekaj, ti koristiš odvratno i seks u istoj rečenici, ti normalan. Ne gledaj u mene. Daj mi knjižicu. Janevski. Pođite sa mnom. Želim da prekinem trudnoću. Kada je bila vaša poslednja menstruacija? Ne znam. Mala, aj mi pomogneš da se našminka. Stalo, posebno veče. Mario Ligori je tu. Jesu počeli da vas prepoznaju i beograđani i ljudi u Srbiji? Onako. Pa i pre su mi znali, samo što na televiziji još nisam bio toliko prisutan. Ali da me ova moja mazga ne sekira. Možda bi bilo. Imam i jedno i drugo. To znači da sam bogatiji. Izvinite. Što? Pa što ja onda nemam i ovo i ovo? E, nego pa, sam ovo. Sebe da ti pitam. U redu je ovako. Pa pitam se, Nadja, sam nema redu. Rado. Evo te, Radmila, gledam te. Nisam te prepoznao. Nisam navikao se tako namontiran. Jeli, ćemo malo kod mene? A? Ne, sutra radim prvu. Šta ti je? Umorna sam. Pa kad skijeteš, naći ću. Ne.
Umorna sam da živim ko pas. Zaslužujem bolje. Trebalo je da bude mnogo bolje. I molim te, nemoj više onako da mi upadaš u stan. Dobro. Sljedeći put ću da se najavi. Hvala za danas. Ma, okej. Koliko sam dužna? Daj, Rado, molim te. Šta ti je? Zdravo. Rado. Molim. Zvaću te kad završim smenu. Imam ćaleta koji je pun kao brod. Ne razumem. Lik kresne klinku na početku faksa i napravio je dete koje nije hteo jer nije mu trebalo ili nije verovao da je njegovo, stvarno nemam pojma. Kasnije pokušavao da me kontaktira. Valjda se predomislio ili je video da mogu bez njega, da nisam parazit. Ne znam šta mu je sad opet, ali po onome što je ranije pričao, kapiram da je samo usamljena matora pičketina koja se sad, kad je izgradila svoje malo carstvo, setila da mu treba i porodica. Neka je kupi. Za pare ću, ako treba i da budem njegov sin. Hoću da se brinem o tebi. Ali ovo dete nije tvoje, zašto bi ti... Ne znam. Možda ću biti bolji otac nego... Hoću da se vidim sa ocem. Pa ja sam ti... Ne želim da pričam o tom. Je se nešto desilo? Ha? Drago mi što si ovdje. Ne znam da li ti je majka rekla o čemu se radi. Nije. Imam brak pluća i nekoliko mjeseci života pred sobom. Žao mi. Biću konkretan. Želim da se Radmila i ti uselite kod mene. Ne bih da umrem sam. Za uzvrat nasljeđuješ moju firmu i imovinu. Imam jedan uslov. Želim da moja verenica živi sa nama. Trudna je. Molim? Bez toga sve otpada.
i da ima mjesta za troje, ima i za petoro. Ništa, vidimo se sutra, ti mala, na spavanje. Zdravo, Radmila. Zdravo. Vidi, mala, drago mi je da si ga ubedila da se vidi sa ocem. Nisu. Otplatila si svoje prisustvo ovde i to je okej. Okay. Možda ćeš misliti da sam đubre. Ali za tebe ovde više nema mesta. Razumeš? Laku noć. Šta to radiš? Ne mogu da imam ovo dete. Zašto, Višnja? Sve sam sredio, pare, posao, sve. Hajde, idi. Ja jebeno ne mogu da veram. Sve što treba da se desi je da sačekamo da Matori umre, što je nekoliko jebenih meseci i sve će biti naše. Nisam to uradila. Uđi. Za vas dve uzmite šta god hoćete i opremu za bebe, naravno.
Bilo bi glupo da smo odmah otišli do kancelarije, ne. A vidi, ti pazi samo na to kretanje kolena. Mislim, neće to tebi biti ništa strašno, onda već ruke krenu same. Našao sam ti čovjeka koji već sve zna, koji će sve da te nauči i koji će sve da radi umjesto tebe dok ti ne izučiš zanat. Drugim rečima, našao si čovjeka koji je idealan za posao, ali nikad neće biti šef u firmi. Koji mi nikad neće biti sin. Izvolite. Višnja te čeka u sobi. Lepa si večeras. Hvala. Idem u krevet. Mada mogu i da ostanem, da popijemo nešto. U bašti ili kod mene. Ako hoćeš. Umoran sam. Lako noć. Noć. Gospodin vam šalje pozdrave. Poručio da ugasite cigaretu. I tebi je trebalo da poruči da ideš ranije kući. Sedi slobodno. Ti pušiš? Ponekad. Kad mi je dosadno. Uzmi slobodno. Ja očigledno prestajem. Ali da mi daš ponekad da se ogrebem od tebe. Naravno. Ama borba, Delio. Svake nedelje novi model patika izlazi, oni viču, daj, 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 odakle? Hvala ti za onaj novac. Ne zajebava, ajde, pratit ćeš kad budeš ima. A ti? Kako si? Pazi li te? A vidim oči ti cakle, pazite, sigurno dobar je momak, ja sam ga brusio. A ne, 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 kuća časti. Okej, ajde vidim se. Thank you.
Znaš šta, ja bi se naljutila da si meni onako bacio pare. Zašto? Pa zato što je čovek hteo nekako da ti se zahvali, znaš. Bar turom pića, a ti mu ni to nisi dao. Ma daj, ne lupaj, molim. I ovu nemačku pavlaku za kuvanje obavezno. Mila ide u nabavku, reci ako ti nešto treba. Mislim da je bolje da Todoru odnesete ovu fasciklu koju je zaboravio. Trebaće. Možda je namerno ostavio. I otkud ti znaš šta njemu treba, šta ne? Pa prilično sam uverena, znate. Imam neki osjećaj. Evo ja ću u nabavku, a vi mu odnesite ovo, molim vas. Spisak namirnica. Ok, hvala. Pa dobro, šta ste se ukipile? Ajde, ajde sad, obavite to. Treba nešto da mi uradiš. Volite novi časopis ili cilice. Dobro, Radmila, što se ti ne javiš na telefon? Htio sam da dođem u ploče da slušam. Vidim, nema svetla, nema nikog kod kuće. A sad mi dolaziš sa zahtevom da pratim devojku tvoga sina. Da li si nešto saznao? Jesam. Otišla u prodavnicu i vratila se odmah kući. Jelija, tu postoji nešto što bi ja trebalo da znam? Vidi, Milane. Todor i ja sada živimo kod njegovog oca. Svi živimo kod njega. Bolestan je i treba mu nega. Pa ti znaš da ja sve mogu da razumem. Sve. Samo ako mi se kaže, ljudski, lepo. Hvališ mi. Da živim s tebi. Ali ja ne želim da budem više sa tobom. Tako. Tako. Ali želim da radiš za mene ono što si do sada radio. Platit ću, naravno. Njegovim parama. Konačno dobijem ono što je trebalo odavno. Nećeš me natrati da osjećam krivicu. Da me stvarno voliš. Razumeo bi. Znam da sam bio nula od oca i nemoj misliti da ovim to nadoknađujem. Čak i ovo što radim, radim za sebe.
Kad ti kreće hemoterapija? Uskoro. Ako hoćeš, mogu sa tobom. Reci. Ništa. Laku noć. Nikad nisi videla lekove. Je li vama dobro? Neće da me takne. Misliš da mu se gadim? Pa ne znam. Bolestan je. Kasno je. Idi, lezi. Moram da ti se zahvalim za danas. Spasla si me. Ajmo negde. Mrzim. Ja idem sada da se istuširam i nadam se da ćeš biti u toj seksi haljini kad se vratim spremna za izlazak. Ali umorna sam. Nadam se. Ne dopada ti se? Ma ne, u redu je. Malo sam umorna. Od čega, majke, ti ne radiš ništa po ceo dan? Dobro, nisam tako mislio. Znaš da nisam. Višnja? Da. Kako si znala koji obračun treba da mi pošalješ? Pa znam neke stvari. A kako? Pa tako. A kako to tako? Ej, obećao si mi da te neće zanimati. Dobro, jesam, ali moram da znam neke stvari. Pa ne moraš. Dobro, želim. To je normalno. Držim ti ništa nemoguće, nikakva bolna sećanja, samo nešto, bilo šta. Obećao si. Dobro, Višnja, mislim da imam prava na toliko. A zašto, izvini? Zašto odjedno misliš da imaš takva prava, jeli? A šta je s tobom? A šta je s tobom? Umoran sam. Imam bitan sastanak sutra. Znala sam da ću te ovde naći. Odakle ti ideja da mi izlaziš na oči? Što? Da nećeš možda nekom da kažeš šta je bilo? Šta
radiš preti ovdje? Pa nisam još sasvim sigurna. Mada svakako me raduje činjenica da umireš. Da nije tako, ti bi bila 2 metra ispod zemlje. Vidi, da nije mene, Todor sigurno ne bi bio ovdje. Vrlo lako može i da ne bude. Ja mislim da te on dovoljno mrzi. Mada ne znam, da probamo još malo, a? Bila si mi veoma draga. I onako si sve sama upropastila. Planiram da ispravim svoje greške. Budi dobra. I sve će biti u najboljem redu. Moje ćutanje za tvoje. U to ime. Čuvajte se. Posljednji poslovni put sa sinom. Hvala ti, Radno. Izmisli nešto, molim te, nemoj da ideš. Šta ti je? Tu smo za 2 dana. Ajde, zdravo, Kevo. Baš običan spa hotel, kao što ovo nije ni pravi poslovni put. Mislim, posjetit ćemo mi ove ljude sutra, čisto da se upoznate i da znaju s kim ću budući raditi, ali to nije pravi razlog što sam došao ovamo. Nego? Krećemo hemoterapiju sljedeće nedelje. I nemoj da misliš da ja ne volim Radmilu. Poštujem veoma, ona je majka mog sina. Ali nije mi mnogo vremena preostalo i ostaću kao biljka. I ako me razumeš, potrebno mi je ovo. Ne razumem. O, Mr. Tomislav. Welcome. It is always so pleasant to see you. Always. You're looking gorgeous tonight. This is my son, Todor. Oh, my girls will be thrilled to meet him. Such a handsome boy. Bravo, bravo. Girls? So, we do it like always. Yes, please. Vidim, ali ja znam da si ti veran i neću ništa da te nagovaram. Ja ću sada da odem sa jednom od ovih devojaka. Možda 2 u svoju sobu, a ti ako hoćeš, super. A ako ne, imaš bazen, masažu, vozača da idete po gradu. Ne zameraš mi, ja? Well, boy, you don't like it. No, it just, I... Listen, we are very good in our business. No one will ever know, never, okay?
show you around the hotel and then you decide. Jel ti žuriš negde? Što me udari, brate? Ništa, nastavite svojim putem i neće biti nikakvih problema. Čekaj, Zdani, a ko će mi platiti štetu? Niko, sami ste krivi. Sam sam kriv, što sam sebe udario od pozadi. O mamicu ti je! Nio! Makso! Vrati se u kola. O mamu ti jebem, da ti mamu jebem! Todre, sine! Jesi ti s ovim majmunom? Vidi, nije ti on kriv što klimaš glavom na semaforu pa ne krećeš na vreme. Uzmi ovu lovu, pa se razilazim. Ja u prolazu. A ti? Hoćeš na kafu? Deluješ nešto umorno. Znam da ti neće biti lakše, ali brzo će se ona pokajati. Onaj majmun je tretira ko stoku. Ko krpu neku. Krpo, ono? Kako sam ja jadnik. Nije mu se bude drago, jer bi mu jebao mamu. Bio bi skot. Milane, nisi ti jadnik. Ti si pošten. Ali nije više ovo mesto gde može tako. Klinka si ti, šta ti znaš? Misliš da si u životu nešto, onda shvatiš da ako nemaš para, da si ništa, nula. Kuda i nisi muško? Tomislav nije muško. Tomislav je gnjida. Ili bar ono što sam ja primetila. A to je zato što takvi kao ti uvek ćuti i ne rade ništa. A ja svašta pričam. Može još jedna tura. Sve ćemo da rešimo.
Baš je bilo lepo. Iako je u suštini bila formalnost. Zbog deteta. Ako. Biće prvo pa muško. Moramo da donesemo kolače. Ja ću. Taman i meni jedan viski. Da, naravno. Hvala. Sve okej? Mhm. Taman ponesi majici piće. Živo i zdravo. Neki živo i zdravo. Neko treba da kaže Tomislavu da se nije izvukla. Verovatno ne možeš da ga pogledaš u oči onakog. Ne znaš da li da ga mrziš ili da ga žališ. A možda bolje da ga mrziš. Znao si da je pila sedativ i da je već neko vreme bila depresivna, zar ne? I još si video koliko pije. Slušaj, znam da si se zbližio s ocem, ali vrlo jasno šta se desilo. I znam da si puno radio, ali ne smeš da kriviš sebe, mili. Ej, pa nisi joj ti uskraćivao nežnosti, nego on. On je kriv. I ne mrzi sebe zbog toga. Pa gde ćeš sad? Dalje sam. Jutro je bilo stresno, uzmi slobodan dan.
Radmila izvršila sam ubistvo. Predozirala sam. Ej, ne umaraj se. Najbolje da ne govoriš. I onako znam šta želiš da kažeš. I u pravu si. Nije se predozirala. Ja sam je ubila. Mada samo tableta manje više nego što inače uzimala. Ali stvari u kombinaciji, znaš. Tablete, alkohol, godine. I okrivila sam tebe. Nije to bilo tako nerezonski, znaš? Počela je da sumnja u mene. Da šalje svog švalera da me prati, da kopa po moje prošlosti. Ne znaš da ga je ostavila? Zbog tebe. Čovjek je bio očajan. Skrhan. Uništen. Opasno je povređivati ljude. Povređenim ljudima zapravo ne treba reč utehe. Samo im treba osveta. I možda neka fina suma da im zaustavi krvaranje. A volela sam ga. Zaista jesam. I mislila sam da ću izdržati. I trebalo je samo da se čekamo da ti crkneš. Ali nešto mu se desilo, znaš. U stvari ti si mu se desio. A znaš šta je najgore od svega? To što ja zapravo uopšte ne znam da li tebe sve ovo što ja radim zaista boli. Jel voliš ti tog sina i tu ženu koji su nastradali samo isključivo tvojom krivicom? Ja nekako ne verujem da si ti u stanju da voliš bilo koga. Osim svog malog carstva u kome ti se klanjaju. Ali i to sam sredila. I to će postati moje. Pa uvijek mi je posao išao od ruke. Uostalom, učila sam od najboljeg. Kako glupo da odeš kod konkurencije. Šta? Imam svoje ljude, malo oprosti se od karijere. Tvoj kapital i tvoja deca će biti u sigurnim rukama. Obećavam.
Želim izveštaj do kraja dana ili se sutra ne dolazi na posao, ili jasno? Hvala. Mila je sredila malo. Uskoro će doći po tebe. Budite mi dobri. Stani. Nikad mi nisi odgovorila na pitanje. Kako znaš toliko toga o poslu? Zar je to sada stvarno bitno? Molim te, mi reci. Molim te. Ne opterećuj se tim, mili. Gospođo, izvinite. Mislila sam da ste možda želeli da vidite. Da, naravno. Gospodine, hoćemo? Vreme za odmor i terapiju. Da, naravno.